Objavljen hitan izveštaj Češke policije. U kući masovnog ubice pronađeni ključni dokazi. I sakra ubijao. Za sedam dana usmrtio 20 osoba. Svet se pita kako? Policija Češke u petak popodne objavila je vanredne informacije o povezanosti između dvostrukog ubistva u Klanovcima i masovnog ubistva na Fakultetu umetnosti Karlovog univerziteta u Pragu. Balističko veštačenje je pokazalo da se oružje korišćeno u klanovcima pod udara sa oružjem pronađenim u kući Davida Kozaka, koji je izvršio masovno ubistvo. Dvostruko ubistvo u klanovcima šokiralo je javnost svojom surovošću. Napadač je hladnokrvno pucao, u 32-godišnjeg oca i njegovu dvomesečnu čerku, dok su bili u šetnji. Ovaj monstruozni zločin desio se prošlog petka oko 15 časova, ostavljajući zajednicu u šoku i strahu. Samo nekoliko dana kasnije, David Kozak izvršio je masovno ubistvo na fakultetu umetnosti u Smrtivši, 14 osoba pre nego što je izvršio samoubistvo, Ovaj događaj šokirao je celu zemlju i izazvao veliku pažnju medija širom sveta. Policija je brzo uspostavila povezanost između ova dva zločina, što je dodatno potvrdila balistička ekspertiza. Oružje pronađeno u kući Davida Kozaka pokazalo se kao ključni dokaz o njegovoj odgovornosti za dvostruko ubistvo u klanovcima. Ova strašna serija događaja ostavlja dubog trag u češkom društvu, pokazujući potrebu za pažljivim pristupom rešavanju problema mentalnog zdravlja i sprečavanju nasilja. Nadležne institucije će morati da preduzmu korake kako bi se sprečile slične tragedije u budućnosti. Balističko oveštačenje je pokazalo da se oružje korišćeno u klanovcima – pod udara sa oružjem pronađenim u kući Davida Kozaka, koji je izvršio masovno ubistvo. Dvostruko ubistvo u klanovcima šokiralo je javnost svojom surovošću. Napadač je hladnokrvno pucao u 32-godišnjeg oca i njegovu dvomesečnu čerku dok su bili u šetnji. Ovaj monstruozni zločin desio se prošlog petka oko 15 časova ostavljajući zajednicu u šoku i strahu. Samo nekoliko dana kasnije, David Kozak izvršio je masovno ubistvo na fakultetu umetnosti, usmrtivši 14 osoba pre nego što je izvršio samoubistvo. Ovaj događaj šokirao je celu zemlju i izazvao veliku pažnju medija širom sveta. Policija je brzo uspostavila povezanost između ova dva zločina što je dodatno potvrdila balistička ekspertiza. Oružje pronađeno u kući Davida Kozaka pokazalo se kao ključni dokaz o njegovoj odgovornosti za dvostruko ubijstvo u klanovcima. Ova strašna serija događaja ostavlja dubog trag u češkom društvu, pokazujući potrebu za pažljivim pristupom rešavanju problema mentalnog zdravlja i sprečavanju nasilja. Nadležne institucije će morati da preduzmu korake kako bi se sprečile slične tragedije u budućnosti. Kako su naveli češki mediji, ubica je ispalio četiri hica u glavu Martinu, dok je bebi pucao u stomak. U trenutku ubistva otac je bebu gura u kolicima. Više od 200 čeških policajaca pretraživalo je tada šumu u potrazi za tragovima ubice. Tada počinjelac nije pronađen, a češka policija je apelovala na javnost za bilo kakvu informaciju koja bi dovela do njegovog ili njenog hapšenja. Puc nju šumi koje je čula jedna žena i to prijavila, doveli su policiju na mesto zločina, a potom i do jezivog otkrića tražimo u osnovi bilo šta u vezi sa slučajem kako bismo ga pokrenuli. Logično, oružje kojim je izvršeno ubijstvo je glavna stvar, rekli su tada iz policije. Nekoliko dana kasnije ubica iz Praga, koji je u masakru na filozofskom fakultetu, ubio ukupno 17 osoba, a ranio najmanje 24. Pre krvavog pohoda ubio je svog oca kod kuće. Prema policijskom izvoru, ubica je bio Čeh, student istorije sa psihičkim problemima. Navodno je ubio oca kod kuće, a zatim tamo podmetnuo bombu kućne izrade koja nije eksplodirala. Ubica je nakon zločina počinio samoubistvo, tako što je pucao u sebe, a onda pao sa zgrade. Napadač je nekoliko dana pre nego što je krenuo u svoj krvavi pir delio uznemirujuće poruke. Sran dan, sran je život, glasila je prva poruka, a sutradan je osledila druga. Popio sam čaj i želim da se ubijem. Mrzim ovaj svet i želim da u njemu napravim što više bola, napisao je 17. decembra, a istog dana dodao i je stvorenja. Dva dana kasnije, Ožalio se da mu zvoni u ušima toliko da bi ih iščupao. Britanski list je do zaključka šta mu je bila inspiracija došao na osnovu kozakovih objava na mreži Telegram, gde navodno objavio da mu je Alina Afanaskina previše pomogla. Uvek sam želeo da ubijem, mislio sam da ću u budućnosti postati manijak. Shvatio sam da je mnogo isplativije raditi masovno ubistva nego serijska. Seo sam. Čekao sam. Sanjao. Hteo. Ali Alina je postala poslednja tačka. Kao da mi je pritekla u pomoć sa neba baš na vreme. Napisao je on navodno na toj društvenoj mreži. Zbog masakra koji se smatra najvećim u istoriji Češke, u subotu je proglašen dan žalosti a kako navodi britanski list, napadač je mašta o tome da postane manijak. Svedoci koji su se zatekli u zgradi filozofskog fakulteta u Pragu opisali su jezive scene kojima su prisustvovali tokom pucnjave u prestunici Češke republike. Pucnjava je počela ubrzo nakon što je Jakob, vajcman novinar i student, stigao na ispiti iz albanskog jezika. Bili su samo oni profesor u maloj sobi, rekao je, a tokom ispita sam čuo pucnji i vrisak. Obojica su se ukočila, ne znajući šta da rade. Na kraju se pojavila policija i pucnjave i vrisci su se čuli još jače. Zaključao je vrata u i postavio improvizovanu barikadu, a mahnito gurajući stolove, stolice i sve ostalo što je mogao da nađe na vrata, Mislim da je ubica otišao iz unutrašnjosti fakulteta napolje, do balkona gde je pucao na ljude koje je video unutra, rekao je 25-godišnjak. Ubrzo nakon što je Weizmann postavio barikadu, rekao je da je čuo da neko pokušava da otvori vrata sobe u kojoj se nalazio. Prolazio je kroz svaku učionicu da vidi da li su ljudi tu, kako bi pucao u njih, rekao je. Zaključali smo vrata samo pet minuta pre nego što je pokušao da ih otvori. On i njegov profesor ostali su u prostoriji oko sat vremena, šaljući poruke svojim najmilijima i tražeći od ljudi da obaveste policiju da su zarobljeni u sobi 309a. Samo sam pokušavao da kažem ljudima šta se dešava, Zvao mamu, zvao svoju devojku, rekao je. Ako je to kraj, pokušavate da kažete šta možete. Ne znam, nikada niste spremni za tu situaciju. Nakon što je u početku čuo mnogo pucnjeva i vrisaka, činilo se da su se stvari nakratko smirile. A onda je bilo mnogo više pucnjave i vrištanja, 30 minuta kasnije. Na kraju ih je policija evakuisala. Dok smo izlazili, bilo je krvi po celom fakultetu. Ispred univerziteta policijska vozila i kola hitne pomoći jurila su preko Karlovog mosta. U centru Praga, gde su satima ranije gomile ljudi, posećivale božične pijace. Policajci su praznili trgove. Čuli smo o glasne pucnjive, rekao je za BBC Joe Highland, iz Kornvola. Ali nismo mnogo razmišljali o tome dok nismo čuli ljude kako vrište i videli ljude koji beže, sirene. Onda smo shvatili da je ovo ozbiljno. Drugi svedok u početku je mislio da je pucnjava koju je čuo dolazila sa obližnjeg filmskog snimanja. Onda su odjednom učenici i nastavnici istračali zgrade prošao sam kroz gomilu neshvatajući šta se zapravo dešava Nisam bio spreman da priznam da se tako nešto može dogoditi u Pragu Tek kada je video da policajci nose automatske puške shvatio je da je to ozbiljno Vikali su na mene da bežim Osoblje je bilo veoma mirno vrlo brzo je ugasilo sva svetla i pozvalo nas da ostanemo mirni Par iz britanskog grada Sarija ostao je u muzeju više od sat vremena dok su sirene zavijale napolju. Video sam mladu osobu na galeriji koja je u ruci držala neko oružje kao automatsku pušku i pucao je prema Maneskom mostu. Više puta sa prekidima, onda sam video kako je pucao, digao ruke i bacio oružje na ulicu. Ostalo je na pešačkom prelazu, rekao je on. Češka policija je kasnije opisala napadača kao 24-godišnjeg studenta Karlovog univerziteta koji je bio inspirisan sličnim pucnjavama u inostranstvu. Nakon razgovora sa policijom, Vajcman je rekao da je njegov sledeći zadatak bio da povrati stvari koje je ostavio u kabinetu kada je žurno evakuisan.